sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Evo nas ponovo na planini. I sad zamislite savršeno uklopljen smeštaj u okruženju kristalno čistog jezera, koga krase brojni zalivi, modro-zelena boja vode i guste četinarske šume. Mala pomoć oko ovog maštanja, jer tako nešto već postoji. A za to se pobrinula porodica Čolić u okviru domaćinstva Planinska kuća Čola na Zaovinskom jezeru, na Tari, a koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u minutima koji slede. Uživajte! Najkraća veza Planinske kuće Čola u Jelisavčićima na Tari sa Beogradom je pravac Valjevo, Debelo Brdo, Rogačica, Bajna Bašta, Perućac, sve do Mitrovca na Tari, gde je potrebno da skrenete u označenom pravcu ka Zaovinskom jezeru. Posle 5 km, pošto se spustite do samog jezera, skrenite u desno, odakle vas deli još samo 1,5 km do današnjeg odredišta. Dužina puta je 204 km, a našoj ekipi trebalo je nepuna 3,5 sata vožnje. Stigo smo pred lepote Tare i Zaovinskog jezera, a sa nama je porodica Čolić. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli na mestu koje izgleda kao da smo među bogovima. Baš tako. Nestvarno. Prizor takav da vas oduševi na prvi kadar. Pravo vidi, sve govori, više od reči. A vaše domaćinstvo, Planinska kuća Čolić, našlo je svoje mesto u ovom božanstvenom krajoliku. Da zamolim glavu kuće, a u zapadnoj Srbiji je to muško. Muško, izvolite. Još uvek. Da. Pa ako mogu da te zamolim da predstaviš sebe i ukućene. Mišo Čolić, znači vlasnik Planinske kuće i Planinskog vajata Čola. Po meni su i dobili taj naziv Čola. Jeli još jedna firma, isto sve to ide kao Čola, Čola i tako je to ostalo. Znači, danas te zovemo Čolo. Čolo, tako je, Čolo, tako je. Da ne bude Miša, niko neće znati o kome je reč. Tu je moja supruga Jelena i mali Đole koja je desna ruka u svemu, što kaže, u svim pomoćima okolo. Vaše domaćinstvo se i vizualno savršeno uklapa u okolinu. Da. Pažljivo ste birali materijale. Tako je, svi ovi materijali su prirodni materijali i materijali sa ovog kraja. Upoznaćemo se malo kasnije i sa jezerom. Nije baš sezona, ali najavili su se kupači dobrovoljci iz moje ekipe. Dobrovoljci, da. Ali, pre svega, moramo da ispoštujemo našu domaćicu Jelenu i njeno posluženje. Šta si nam spremila za posluženje? Imamo domaću rakiju i imamo med, koji je domaći proizvod od našeg kuma. O, odakle je kum? Kum je iz Čačka. Čačanski med. Da. Da vidimo kakav med prave čačanske pčele. Da se poslužimo. Med može da bude i gust. Ovo je neki srednji. Poručite kumu jedno 5 kila. Može. Na moje ime. Pokupit ćemo u povratku. Da. Med je savršen. Đole, hoćeš da nam pomogneš sa ovom tacnom da možemo da nazdravimo? Đole, ti još ne piješ, samo pivo. Ne, ja, pivo, da, pivo. To. Pivo, ali malo sam. Čime nazdravljamo? Ovo je rakija naša, domaća rakija,
koja je vađena košpica, to je, što kaže, isto s naše kraja. To je ono pravo. Dobro nam došli i živjeli. U zdravlje. Zdravlje. Natari i domaćice piju rakiju. Tako je, nema ništa, pa sve prirodno. Živjeli. Živjeli. Neverovatno je kako se ukus ove rakije slaže sa ovim okruženjem. Tako je. Aroma se slaže uz miris borova oko nas. Jedva čekam da vidim sve što se ovde nudi. Pa, da ne gubimo vreme. Biće nam drago da nam to sve prikažemo. Jelena nam je vodič kroz apartmane. Tako je, da. Tako da se prepuštamo njoj. Tako je. Baš tako idemo. Hajmo u razgledanje. Jelena, smeštajni kapaciteti su u ovoj kući. Da, da, da. Vi ste se potrudili da arhitektura bude autentična za ovaj kraj. Kuća je napravljena od drveta i nekako napravili smo je da se uklapa u ceo ovaj ambijent borova i prirode koja se nalazi ovdje. U principu kuća je, kao i sve kuće ovdje, napravljena znači, od tih prirodnih materijala. Dopada mi se kako se kaskadno spušta ka jezeru. Smeštaju pripada i ova terasa. Da, terasa, ova terasa i imamo terasu još jednu nad jezerom. Znači. Tamo gdje ste nas dočekali. Da, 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 da. Kakvi su kapaciteti smeštaja? U kuću može da stane znači 11 ljudi. Ima 4 sobe gore i dole ležaj koji se razvlači, to je trosed. Boga mi, ozbiljna ekipica može da se smesti. Ozbiljna ekipica i u principu izdajemo ih znači za porodice. Da vidimo šta se krije iz ove drvene fasade. Ajmo, idemo. Na ulasku u kuću, sa desne strane je kupatilo, sa leve strane je cipelarnik. Tu mogu stvari da se odlože, da se ostave kao i obuća za goste. Idemo sad u dnevni boravak ovamo. Jao što vam je slatko, ušuškano i komforno, baš za porodični odmor. Pa znate šta, ovo jeste predviđeno za jednu do dve porodice. Dnevni boravak je sa garniturom, trosed, fotelja, dvosed. Tu je televizor i gosti provode dosta vremena ovde. Uveče, u dan kad dođu sa šetnja, sa odmora i... Drvo je glavni materijal, ali primećujem i zanimljive kamene detalje oko kamina. Da, to je siga kamen i kamene pločice. Grejanje je na kamin, na drva. Gosti lože. E sad tu imamo malo nekad problema. Neki znaju da lože, neki ne znaju, pa smo tu uvek da pomognemo. I sva toplota odavde, od kamina, ide gore i tako se greju sobe gore. Predlažem da napravite jednu video lekciju kako se pali kamin. Da, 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 pa da. Da puštate gostima kada dođu. Mnogo smo se otuđili od prirode. Ne znamo ništa. Popravit ćemo se. E, sad nam je ovdje kuhinja. A na stolu tarski specijaliteti koje smo probali na dočeku. Ovdje se nalazi sto za ručavanje sa 6 stolica. Sa leve strane je kuhinja. E sad ovdje imamo znači svo posuđe koje je potrebno. A ovdje su nam šolje, čaše. Čaše, tanjiri. Super. Imate i mali šporet. Da, to je mini elektrik. Tu kuvaju, peku i kad dođu spremaju hranu za sebe u principu. A vidim i mikrotalasnu. Mikrotalasni frižider, da. Sjajno. Da li imate posuđe za kuvanje? Dole, da, to sam zaboravila. Dole posuđe za kuvanje. Znači kompletno imaju tanjire, šerpe. Sve ostalo što je potrebno kad dođu do borave ovdje gosti. Za duži boravak. U donjem nivou je i kupatilo. Kupatilo je poprilično veliko. Smaragdno. Tuš kabina. Tuš kabina. Ovamo nam je lavabo i što je bitno imamo mašinu za pranje vešada. Dakle, duži boravak je apsolutno moguć. A da vidimo gde se odmaraju od brčkanja. Ovdje se sobe nalaze, znači dole je dnevni boravak, ovdje su sobe. Koliko ih ima? 4 sobe imamo, da, 4 sobe u različitim bojama. Sve su znači u različitim bojama i u principu se trudimo da posteljine budu u boji zidova. Kao naziv filma. Jer imamo ovdje malu sobu, ovu sobu u principu biraju deca. Imate ukus. Ovdje se nalaze dva ležaja, jedan samac i ovo je još jedan krevet na razvlačenje. Mnogo je slatko. Znači, i ova soba je u zelenoj boji kao što vidite. M toplo za san, M miriše građa od četinara. U principu da, kad dođemo uvek se, posle navihnemo taj miris pa onda nam bude... Da li je uvek tako? Da, ali na početku se baš osjeća miris drveta. Vi ste navikli. Jest. Nama iz grada je taj miris atrakcija. Da pogledamo i drugu sobu. Imamo ovdje u belu sobu. Sivo-bela. Pa, sivo-bela, da. Da. Ovdje se nalazi znači, francuski ležaj i jedan krevet samac. Dobro.
I u principu ovo biraju roditelji sa jednim detetom. Taman. Da pogledamo i treću sobu. A, ljubičasta. Ova ljubičasta? Ovo mi je nekako za zaljubljene. Da, da. Ili mlađe bračne parove. Da, baš tako. Ovo je ljubičasta soba sa jednim francuskim ležajem. I opet kažem, trudimo se da bude boja zida, u stvari boja posteljine u boji zida. Čak i boja zavese. Čak i boja zavese. I lustera. I lustera, da, baš tako. Svaka čast. Ostala nam je još jedna soba. Čini mi se da je ona najtoplija. Pa ova je najtoplija i ovde i ova tamo ima pogled na jezero. Kakva li je uživancija ujutru? Oko vas žuto, ispred tirkizno jezero, a veče pre vas je uspavao miris četinara. Ovde se čovek brzo preporodi. Ovde se baš lepo spava, da. Ovde se baš lepo spava i hoću još da vam kažem, znači da ova soba, ovo je žuta soba, i ova soba isto ima, znači, dva samca i opet, u principu, ovde deca biraju ovu sobu i ovu zelenu tamo. Da. Tako je u praksi. Pa u principu, da, tako je. Vi imate i drugu smeštajnu jedinicu. Da, ovo je druga smeštajna jedinica. Rekao bih da je ovo vajat. Ovo je planinski vajat čola. Ovde nam je terasa, ovde gosti odmaraju u dan i imamo još jednu produženu terasu dole sa pogledom na jezero. Iznad samog jezera. Da, baš, iznad samog jezera i... Još obgrljeno zelenilo. Da. Kakav je tu tek hedonizam? Da, miris borova i... A uživa se i unutra. Ajmo unutra. S vrata smo se našli u dnevnom boravku s trpezarijom i kuhinjom. Da, ovde je dnevni deo, ovde nam je kuhinja. Posuđe i ostalo. Isto, znači kao u kući imamo sve što je gostima potrebno. Super. Posuđe, da, šolje, čaše. Vidim. Dole imaju sve, znači, što im treba za ručavanje, za spremanje. Hela, frižider nam je tu. Odlično. Kao i mini elektrik. Znači, isto kao tamo sve. Ovde mi je ova klupa, u stvari garniturica za ručavanje, sa dve stolice. I ovaj ugao ni se pare, taman za četvoro. Za četvoro. Ili u principu ovu jedinicu uzimaju parovi. To je i idealno za golupčiće. Da, baš tako. Dopada mi se ovaj umetnički detalj kao portal do banjske stene. Fantastično. Kako se greje vajat? Ovde isto, znači imamo peć na drva, isto znači lože gosti i isto opet sva toplota ide gore. E, ovde, znači, sa desne strane nam je kupatilo. Isto je zelenkasto. Pa da, isto zelena boja u principu. I ovde je tuš kabina. Ovo nam je, da, kabina. Imamo, znači, lavabo ovde, sve što je potrebno. Opremljeno. E, idemo gore. Spiralne stepenice vode do gore. Da, da, ovo je spavaći deo. Dobra vam je ideja sa kružno poređenim krevetima. Ovde su kružno kreveti, da. Ovde, znači, imamo dva samca isto i imamo francuski ležaj. Soba je koncipirana mama, tata... Mama, tata i dvoje dece. Ili mama i tata sami. Baš su originalne ove oslikane zavese. Nisu prave. Ovo je isto oslikano. A pogled veličanstven. Pogled na jezero. Savršenstvo. Stvarno je prelepo. Kao kućica iz bajke. A svuda nas prati miris drveta. Opet da ponovim, sve je rađeno na prirodnoj bazi. Znači nema ništa veštačko. To se i osjeća. Domaćice Jelena, ja sam veoma zainteresovan da dođem na odmor kod vas, pa me zanimaju kakve su cene. Cena vajata je 50 evra po noći. Dobro. E sad, cena kuće je, opet kažem, zavisno od broja osoba, u principu je to 70 evra po noći za jednu porodicu. E sad, ako je više porodica, pošto nekad stane zavisi koliko članova imaju, nekad jedna, nekad dve, nekad tri porodice, onda korigujemo cenu. Da li imate neki popust za veći broj noćenja? Da, da. I na veći broj noćenja i na više ljudi pravimo cenu, napravimo neki popust, uvek se dogovorimo sa gostima. Deca su dobrodošla. Naravno, naravno. A kućni ljubimci? Da, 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 da. Svaka čast. Svuda imate grejanje, znači gosti su dobrodošli tokom cele sezone. Cele godine, da, cele godine. A internet je kablovska? Mada to ne stigne na red od svih sadržaja tara. I televizija i telefon, pošto vidim da smo zavisni od telefona postali. Za koga je planinska kuća Čola najbolja? Pa, najbolja je za porodice. I mi najviše volimo da izdajemo porodicama. To su i najsigurniji gosti. Najsigurniji i nekako nam uvek ostave to kako treba. Čolo,
kako na Tari bez pekare? To nije zamislivo. Znači, pekara, roštilj, kotlić, sačevi su tu razni, to ćemo posle videti gde se spremaju i kako. Koje se sva jela spremaju ovde? Pa, pazite, tu su, šta znam, razni sačevi, razne vrste mesa se tu prže, što kaže, ko šta voli, to i kupuje. Kod nas u gradu ima jako kvalitetna mesara, to inače moji rođaci Čolići drže, gde je, znači, najkvalitetnije i najbolje meso. Najbolja nabavka. A na jezeru, naravno, i riblja čorba. Riblja čorba je vrlo, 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 što kaže, bitna u celoj toj priči. Imate i jednu posebnost. E, da, ovde je to jedna posebna pekara koja je zauzela, što kaže, u našem kraju jako je bila nepoznata, ali posle prve kupovine ove pekare mog strica Slavoljuba, mesara, on je to prvi u Bajinu Baštu doneo i to je se napravilo ne na stotine, ko zna koliko su toga to radi i tu se jako dobra sprema, što kaže, i sačevi i pečenje i sve to. Znači, što mi kažemo, sa nagrama naruče drva, to je gotovo. To je to. To je to. Tu smo uvijek da ih posavjetujemo za sve što treba, a u ostalom, ko nije zainteresovan da sprema, tu su naše, što kaže, komšije, nagramak i još ostalih restorana u krugu gdje mogu da posete, da što kaže, na lepu klopu da odu, što kaže, sa naše kraja. A upravo sad idemo u posetu jednom od tih restorana. Tako je, tako je. Do nagramka pa da vidimo šta se tu sprema i kako je. Nadomak je čuveni restoran koji se nalazi u mestu Sekulić. Tako je. Niste mogli da odaberete bolje mesto za vaš restoran. Dobar dan, domaćine. Dobar dan, dobrodošli. Vaše ime je Predrag. Da, ja sam Predrag Živković, vlasnik ovog restorana. Na najlepšem delu Tare za mene, kako ko šta voli. Snimit ćemo detaljno, pa nek procene. Da, nek procene, da. Primetio sam da se na Tari uvek prvo nazdravi. Pa, valjalo bi, prvo rakica s popijem. Uz ovo bi legla i jedna stara pesma. Mogla bi ova stara pesma petica, onako, meni odgovara, ne znam vama da li će prijati, ali meni prija. Zapevaću je sigurno. Može. Posle ćemo uz muziku i da pevamo. Živeli. Uživa se, a? Au, pravo u dušu. Neću da se vraćam u grad. Ostaste noćas. Nego šta? Pored dobrog domaćina i kvalitetne rakije, ovde je sjajna kuhinja. Pa ću da vas zamolim da nam ispričate nešto o vašim gurmanlucima. Od hrane nudimo dosta gostima svinjska rebarca, rolovanu teletinu, obeliću snicu. To su neke naše specijalitete koje mi ovde nudimo i gde su gosti zadovoljni. Znači, hrana sa ovog kraja. Da primetim, ambijent je prepun detalja. Karirani stonjaci, drvenarija, pejzaži Sekulića. Da, restoran je otprilike oko 100 mesta. Najlepši deo je znači zimski deo. Tara je uvek najlepša planina kao planina zimi. Mada i leti, dosta se koristi. Tara kao Tara postaje već ozbiljna turistička destinacija za mnoge goste. Moram da priznam da sam ogladnao kad su krenuli sa onom šniclom. Pa da vidim prvo šta nam je kuvarica smislila za klopu. Ovde nastaje gastronomska magija Nagramka. Sa nama je glavna kuvarica, a njeno ime je... Milada, dobroveče. Srećan rad. Hvala. Vidim da ste raspoređeni na više frontova. Pa dobro, snalazimo se, malo je gužva, ali snalazimo se, tako da... Šta pravite? Za sad je pravimo komplet lepenu. To je naše tradicionalno koje se stalno ovde jelo koristi. Znači, lepena s kajmakom i sa pretopom i... Neizostavno. Tako to je... Uvek na ime. Kad imate najbolji kajmak? Najbolji kajmak, najbolja pršuta, najbolje dodaje se i pršuta. I pršutu stavljate? I pršuto, da, sa pršutom. To i daje snagu za sve planinske aktivnosti. Da, to je za planinsko pešačenje, za skijanje, za... to je ta neka kombinacija. Tako ispadne. Tako ispadne i to je... A šta nam je to u fritezi? Tu imamo pripremu, pravimo ovu obilićevu i pileće štapići u rolovani, znači obilićeva je punjena sa trapistom, šunkom, kačkavaljem. Ide sosovi preko nje. Predrag mi je hvalio rebarca. E, pa ovo je naše mesto po tome što kaže, to su rebra špikovana i imaju svoj neki začin. Šta ide u taj preliv? Koji začin je? Začin ide ren u sosu sa pavlakom. Aha, da preseče malo. Da preseče. A dobiju se i divne boje. Ko jednom proba, vraća se uvek.
Vraća se uvek za rebra, da. Ukoliko želite da vam Zaovinsko jezero bude prvo što ćete videti kad se probudite, potrebne su vam sledeće informacije. Planinska kuća Čola je idealna lokacija i savršena relaksacija. Ekipo, obećali smo na početku da ćete nas upoznati sa jezerom, ujedno i glavnom atrakcijom vašeg domaćinstva. Tako je, Zaovinsko jezero, vožnja, to je ono što je prepoznatljivo za naše goste. U letnjem periodu imamo kajake, pedaline, vožnja čamcima, ko voli da peca, dosta vrsta ribe ima tu. Znači i ribolovci su dobrodošli. Tako je, tako je. A leti i kupači. Tako je, da, da, da. To je. Ovde je takav ulazak u vodu kao na moru, ide lagano, znači ono postepeno tu malo decu, znači baš zbog kupanja, bukvalno ono kreće od članaka pa nadalje ulazimo u vodu. Ali, ukoliko volite adrenalin, možete se kupati i zimi. Kao naš snimatelj koji je rešio da se malo čeliči. Iako je zima, predeli oko nas su nestvarno lepi. Zato predlažem da se za našu dušu malo provozamo, a snimatelj će da pliva za nama. Domaćini moji, reč koja najbolje opisuje ovaj doživljaj je nirvana. Nirvana, lepo, lepo, voda čista, bistra. Vazduh čist. Čist, u vodi ima dosta vrsta ribe. Đole, ti voliš da pecaš? Pa na plovak, svečica. Šta loviš? Klen, na varalicu isto. Klen može? Da. Čuo sam da u jezeru ima i pastrnke. Ima i pastrnke, ima soma, šarana. Ali to su ribe sve vraćene u vodu. Humano. To je to. Tako i treba. Neko možda ne veruje u ribolovačke priče, ali ovo pred nama nema laži i nema prevare. Raj. Slika govori više od reči. Pogledaj, Milina. Jezero nudi razne sadržaje. Tako da imaju, što kaže, znači preko dana vožnja čamcem, kajakom, kupanje, pecanje, sunčanje. Ovde su preko dana velike temperature gde ako se ne namažeš možeš da, što kaže, da izgoriš. A ta planinska boja mnogo duže traje nego boja sa mora. Da, to je znači uvek. Da dodam jedan detalj. Ako imate sreće, upoznat ćete i neku divlju životinju. Imalo je tih situacija. Pre par godina meda je se tu prošetao baš ovim ovako krajem tu, jer tu ima starih šljiva, kruški i tu su baš onako bile zanimljive i fotke se pojavile i što kaže snimci. Meda je tu se poslužio malo voćem i nastavio je svoj put dalje. Prepivo je jezero i vratio se dalje u svoju sredinu. Da. Na vodi nema medveda, tako da smo bezbedni. A mi da nastavimo sa uživancijom. U nastavku dana posetili smo i etno selo Čola u mestu Dobrotin nadomak Bajne Bašte, seoski turistički kompleks koji je još uvek u izgradnji. Osim etno smeštaja i restorana sa tradicionalnom kuhinjom, domaćini Čolići planiraju i atrakcije kao što su vožnje kvadovima i zoo vrt sa domaćim životinjama, o kojima je već preuzeo brigu mladi domaćin Đole. Čolići, gledam vas i kao se razglednice ste. Čist vazduh, jezero, šuma, planina. Natari je lepo cele godine, pošto svako godišnje doba ima svoj spektar boja. Možda posebno jesen. Zbog boja. Sve ima svoje. Baš tako. Ti si to prepoznao pre skoro deceniju. Tako je, tako. Kako je izgledao taj trenutak? Kako se desila? Ideja se desila tako što sam prvenstveno nekad sa svojim kolegama iz bivše firme dolazio tu na neki kampić, na neko druženje i uvek sam tu tako, tu smo dolazili baš na jezero ovde, ovaj deo otprilike gde je kuća. I sticajem okolnosti, jedne prilike smo to došli, moji kolega Nikola i ja, da to pogledamo, da vidimo gde bi mi to mogli da kupimo za neku manju kućicu, da napravimo čisto za uživanje. Međutim, sam posle kad sam to uradio, sredio, prepoznao sam da tu može da se napravi mnogo bolja priča. A onda smo proširili ideju na samo etno selo. Tu mi je od pokojnog pradede, dede i oca, to je kuća koju sam ja nasledio. I to ste vidjeli u stvari, to je naše etno selo Čolić Avlija, kako to izgleda. Ono je još u izgradnji, ali nadam se što kažem u nekom sledećem periodu da ćete doći i da posetiti onako kako to izgleda u pravom smislu. Hoćemo.
Jelena, da li se slaže sa tim da seoski turizam ima mnogo više duše i topline od hotelskog? Da. Mi smo uvek tu da sačekamo goste u zimskom periodu, da im podložimo vatru, da ih sačeka topla kuća i uvek su dobrodošli. Da li se nekada iz toga izrode i prijateljstva? Da. Pogotovo sad ove nove društvene mreže, ovo sve nas povezuje. Uvek uzmemo, zamenimo profile i uvek smo u kontaktu ostanemo. Sigurno vam se isti gosti vraćaju godinama. Skoro da rekažem 100%, ali 90% su stari gosti i uvek se da kažemo još 10% je obnavljamo što su oni naši stari preporučili za sljedeće goste. To je vrlo bitno. To je najbolja reklama. Od usta do usta. Od usta do usta, tako je. Vaša najveća satisfakcija ovde je ulaganje u budućnost. A ta budućnost je Đorđe. Đole, čuo sam da si vezan za životinje na ranču koji je u izgradnji i da se ti njime baviš jer ih stvarno voliš. Pa da, ja volim. Da li bi volio da ti seoski turizam bude posao kad porasteš? Da. Kad se završi taj deo domaćinstva, ti tamo budeš glavni. Da. Da li ti se dešava da se sprijateljiš sa gostima koji su ti vršnjaci? Pa da. Pokažeš im kladove? Vikendom, da, idemo, vozamo se tako, obilazimo životinje. Da li si ponosan kad ih upoznaš sa životinjama? Da. Oni iz grada ne znaju za domaće životinje. Nisu videli nikada ništa sem mobilnih telefona. Ti im otkriješ novi svet. Čini mi se da živiš potpuno drugačije od svojih vršnjaka. Pa da, moj radni dan počinje tako što ujutru prohranim životinje, obilazim sve, nahranim i obilazim ostale životinje koje su na ispaši, koje dalje od kuće i sa kladom ih sve obilazim. To te ispunjava? Da. Radujete? Da. Da li biste volili da vam seoski turizam postane primarna delatnost? Pa, iskreno nadamo se tome i idemo ka tom cilju, iskreno. Jelena, koliko ti kao žena možeš da se ostvariš u ovom poslu i kakvi su vam neki dalji planovi? Mi planiramo tu da sutra kad završimo to etno selo da imamo kuhinju gde će gosti da borave i da imaju hranu pripremljenu tu kod nas. A tu nastupa domaćica Jelena kao glavna? Pa da, kao glavna kuvarica, da. E sad za pomoćnju ćemo da vidimo. Ovde nema puno radne snage. Pa nema, baš teško. To je teška situacija. Jako teška, da. Biće, daće Bog. Daće Bog, da, ali toga je sve manje. I najbolje se radi kad se radi u sopstvenoj režiji. Istina. Nas koliko je, to smo mi. Domaćine predrže, pred nama su pomalo izdašne porcije kaloričnih jela. Ali hrana u duhu tradicije vrednih ljudi ovog kraja, kojima je bila potrebna energija da rade čitav dan. Ono što je najvažnije, sve namirnice su domaće i sveže. Jedan od zaštitnih znakova Zlatibora i Tare je čuvena komplet lepinja. Pa da krenemo od nje. Tako je. Pa dobro, mnogi gosti ne znaju koji dođu sa strane šta je komplet lepinja. Komplet lepinja je bukvalno hrana Zlatiborskog kraja. Više užička, ali mi smo Bajnabaštani... To je taj potis. Uz njih prihvatili, da, to je to. Mnogo dobro spremala kuvarica da se ja sad... Ne hvalim moju kuhinju previše, ali verujte mi, ta kuvarica baš radi posao kako treba i voli posao i uživa da napravi hranu. To smo i videli. Probat ću samo zalogaj da ne pokvarim apetit. Nemojte, uzmi samo malo, da. Ja volim ovaj poklopac. Ne, ovako ćemo je, sačekaj. Ovako ćemo je, vrati je, komplet lepenja je komplet lepenja, morate naučiti. Nauči me. Izvinite, ja vas naučim kako se jede komplet lepenja. Je li to komplet lepenja? To je komplet lepenja. Znači, jedemo je komplet. Znači skupa. Da bude i poklopac, i pršta, i sve u njoj. Sve u jednom, tako je. Izvinite ako sam vas neznanjem uvredio. O, ispade nešto. Mislim da je pršuta. A, ispade to najlepše, a? Evo ga, to je to. Sad probaš kompletu. Koliko se sećam recepta, idu pretop, kajmak, jaje, je li tako? A pršuta? Tako je. Pršta je dodata u to. Komplet lepenja je bez pršta u suštini. A ona je verzija kompletare za iskusne gurmane. A, Milada, šta napravi? Fantastična je. Neću spavati noćas. Ima da svetlim u mraku ko novogodišnja jelka. Da idemo mi dalje. Obilić je bio veliki junak. I posle Karađorđa je i on zaslužio svoju šniclu. To je neki naš specijalitet. Ovo parče gledam sve vreme. Ti jedi, probaj to, da manje pričaš. Prvo probaš da pođeš, da vidiš kako je. Lako ćeš pričati. U pravu ste. Imamo i sos da umočimo.
Videli smo danas kako je Milada pravila obilićevu šniclu. To je isto jako jelo, ali i pravi delikates. Malo ću da ga zahvatim nožem. Podseća me na tartar sos. Ne? Ne. Ne, ne, tartar sos. Da nije ren. Nećemo se, ajde, nije tartar sos. Ajde, probaj. Da onda pogodim. Bruka kako dobro ide. A da mi otkrijete šta je? Ja kad pitam kuvaricu šta je ovde, ona kaže, ne mogu sve da ti kaže, tako i ja vama. Tako? Bar neki sastojak. Pitate, pitate sa čim je rolo, teletina kaže rukama. Znači tako. Ja onda znam da je rukama. Opasna vam je Milada. Sad bi ja prešao na rebro. Rebra, kruna trpeze. Meni je žao da pokvarim aranžman, ali mi je više žao da ne probam. Evo, da vidi kamera kako izgleda. Rebarca su uvek dobra priča, pa da prebacim ovo parče. A, da, da još natopim sa ovim sosom. Mislim da je u tome caka. Koliko ukusa jedno parče mesa, a? Prenesite mi Ladi, pošto znam da je zauzeta. Od mene svi komplimenti. Evo ruke, pobedili ste. Mislio sam da će ih presušiti, ali ne. Tako su sočna, još sa ovim sosom. Tamada se topi u ustima, a ukuse daje različite. Znači, svaki zalog je drugačiji ukus. Predraže, da nazdravimo za ovu divnu trpezu i za vaše gostoljublje. A moram i da pomenem posebnu atrakciju koju imate. Da, ona atrakcija je naša. Naša muzika, naš orkestar iz Bajde Bašte, Flash Band, koji svira kod nas ovde. Pozdrav, momci! Mnogi se oduševljavaju kad dođe, kako lepo sviraju i pevaju, a vi čućete polako. Da ih ja mnogo ne hvalim, bolje da oni sami se pokažu. Živeli! Gospodo, pošto se domaćin zove Predrag Živković, jel može nešto od Tozovca? Dobro, mi nama došli na... Bolje vas našli. ...ovako u veselju da se nađemo, što kaže, prosvedno, pa mi ajde, od mog imenjaka, onda kredi, od mog imenjaka. Može onda jesen u mom sokaku. Mogao sam i ja nekada pevao, ali nisam znao. Živeli! Živeli! Tara je jedna od najlepših planina Srbije, pa zato, hajde da se zajedno podsjetimo informacija koja će vam za tili čas obezbediti smeštaj ovde. Želimo vam prijatan odmor u planinskoj kući Čola. Dragi moji čolići, moji domaćine Čolo. Čolo. Dok bude ovakvih domaćina na Tari, Tara će biti nacionalni park. Svaka vam čast na tome. Hvala vam. Vi ste dokaz da nije sve u profitu, jer ovo radite s ljubavlju. Ljubavlju, tako je. Bavite se svakim milimetrom ovog prostora. Pa što ste videli. A tako se i čuva srpsko selo. Tako je. Želim vam da nastavite da uspešno istrajavate. U tome imate i naslednika za primer. Nisam skoro video ovako vredno mlado biće. Da, hvala. Ovakva domaćinstva treba posećivati zarad vraćanja pravim vrednostima. Mi se svakako vraćamo kad završite etno selo. Etno selo, tako je. Bože zdravlja, tako i nadamo se tome uskoro. Ostajte zdravo, pa da se na leto brčkamo u jezeru. Bože zdravlja, hvala vam još jednom, prijatno. Svako dobro, prijatno, čao vam.